O muzici, poštovani gledalci, u narednim minutima Aleksandar Stojanović, moj i vaš gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Jel si se naspavao ili bi mogao? Pa pomalo, mogu bi još malo da odmorim. Dobro, Aleksandre, evo, prošlo je nešto više od godinu dana od kako se nismo vidjeli, dosta se toga izdešavalo, napredovao si, pa si svuda pomalo bio. Evo da kažemo gledalcima, gde si sve bio? Pa od prošlog učešća, mislim, prvo sam bio na Ion Festu u Beogradu, pevao sam prateći vokale Ivana Selakov. Posle toga sam učestvovao u Zvezdama Granda, tu sam, po meni, ostavio dobar utisak. Meni je bitno da sam dobio svih 6 tastera od žirija, posle sam u baražu, nisam se baš lepo pokazao, ali za mene... Dobro, ti si se pokazao kako si se pokazao, ali sve tu ima svoje, i trema, i pesma, da li ti je legla ili nije. Ja sam više vukao kao zabavljačkom fazonu, a oni su pevali Sinarinjake, tako da je to pobedilo. Dobro, i šta se onda dešava? Jesi imao možda ponude, jesi u stvari hteo, tvoje kolege malo su u Grandu, malo su na Pinku, nisi hteo pa nisam, da se pojaviš u još nekim zvezdama? Da, planiram za budući da se opet prijavim za neki festival ili za neko učešće u takmičenjima, vidit ću polako. Sad nisam ove godine, nisam se prijavljivao. Ako smo tamo na području Kragujevačke Rače, možemo tamo da te gledamo. To je sad za sljedeće vikend, jeste tamo. Oni svake godine imaju slavu njihovu tu i ja sam tamo u jednom lokalu, In Cafe se zove, svake godine. Dobro, znači ima posla. Pa ima, hvala Bogu. Da, ne može nešto baš pretjerano da se zarađuje, ali pristojno. Pa vreme je sad tako da je svuda kriza, ali vikendom ima posla. Hoćemo na more? Vidjet ćemo za more. Sad trenutno još uvijek ništa nisam dogovorio, ali planiram da odem barem na kratko malo odmor. Tvoje kolege to spajaju, malo radno, uveče, a prepodne paradno. Malo se kupaju, pa onda odmaraju, pa uveče rade. Ja planiram tako ako bude dobro. Ako bude mogo, planiram i ja da odem malo krajem avgusta. Nešto lepo će se desiti u narednom periodu, nadamo se do septembra, tvoj spot. Jeste. Snimio sam pesmu koju radio Sergej Ćetković, muziku i tekst. Aranžman radio Aleksandar Stanojković. Prateći vokale su mi pevali moja profesorka Ivana Selakov i Ivana Vladović. Tako, bio sam na Sunčanim skalama da predstavim tu kako pesmu. Kako je to iskustvo? Je, super. Tamo su se pojavile kolege tvoje iz regiona, dosta poznatih pevača. Jeste, prvo večer je Večer mladih nada. Tu su, znači, iz cijele Srbije, Crne Gore, ima ih iz Slovenije, iz Bosne, svuda. Znači, dolaze ljudi sa svih strana. Drugo večer je revijalno večer, da dolaze poznati, da se predstavljaju. Stvarno je super, jedino što je u Srbiji je malo manje propraćeno to kod nas. Više Crnogorci baš prate, a kod nas onako malo manje propraćeno to. Otkuda saradnja sa Ćetkovićem? Pa ja težim tim baladama, volim mnogo balade. Volim Olivera Dragovića, do njega nisam mogao da dođem, tako da za naš prostor mislim da je Sergej najbolji po tom pitanju za balade, tako da sam do njega došao i snimio lepu baladu. Kako si prihvaćen na skalama, to je velika i jaka konkurencija. Jeste, super. Imao sam baš lepe komentare za pesmu. I da je produkcija rađena stvarno na vrhunskom nivou, stvarno sve je bilo super. Jel možemo do septembra da očekujemo spot? Znači sad uskoro, jako brzo će biti spot, pa ću vam ja postati da ga emitujete. Hoćemo. Hvala ti lepo što si bio gost jutarnjeg programa. Hvala. Želim ti puno uspeha i sada ćemo pogledati kako je to bilo. U pitanju je pesma Ostani? Ostani, da. Sergej Ćetković radio pesma Ostani, nastup sa Sunčanih skala. Hvala lepo. Hvala vama.